Dozvolite meni da vas pozdravim u želji da budem kratak. Zaista hvala Radovanu, ovogodišnjem Kolarčaru. Hvala i Goranu, budućim i svima koji su do sada bili Kolarčari. Hvala svima vama što ste došli. Hvala i političkim partnerima koji su ovde. I naravno želim da vam u ime i moje i svih naših drugova i prijatelja čestitam ovu slavu. Ako znamo da su slave ili neki važni događaj obično prilika da se pravi retrospektiva i ako se osvrnemo unazad, mislim da i sa ponosom možemo da gledamo period između dve slave, dakle 21. septembra 2014. i 21. septembra 2015. godine. Nadam se da je u Pirotu obeležen kao period uspeha. A ako se malo prošetate gradom, mislim da ćete se svi uveriti u to i mnogi ljudi koji su tokom ovog leta došli u Pirot, rekli su da se Pirot promenio na bolje. Meni je to zadovoljstvo da čujem, nadam se da ste vi ponosni na grad koji napreduje, nadam se da će Pirot i dalje da napreduje ovim tempom. Prošle godine u oktobru, odmah posle slave, se otprilike otvorila jedna velika fabrika koja je srce ovoga grada. Napravljen je novi most, urezen je i pred otvaranjem je bazen, gradi se hotel i ja mislim da je malo gradova u Srbiji koji mogu da se pohvale i razvojem privrede i razvojem gradske infrastrukture i razvojem uslova života. Da ne pominjemo da smo odvojili novac i za van privredu, i za sport, i za kulturu, i za sve oblike koje lokalna samouprava ima pod svojom ingerencijom. Želim da se u jednom lepom ambijentu provedete, popričate, ja sam video neke ljude koje zaista dugo nisam, i da i dalje zajedno hrabro nastavimo da vodimo ovaj grad. Ja mislim, ako imamo hrabrosti, ako imamo razum i sreće kao što smo do sada imali, da će uspesi tek prestojati i biti pred nama. Hvala vam još jednom.